Čak evo u pesmicu što smo napisali, ono je moj deo, znači sve što treba, ako bi mogli bukvalno na 10 minuta bar njenu kucu da dovedu. Njenog loli, da. U redu, zapamtio sam šta si rekao. I onda bih ja negdje za čoško sačekao s kucom i to bi zrezen iz djeje. Znači, jako to znači. Romantično slovo, moram priznati. Pa drugo, a sad, možda me sačekao sam da pozove Milana za ovaj drugi deo. Ja bih te zamolio da to sa Milanom ostavimo za malo kasnije. Okej, okay, hoćeš nas ti zvati? Tako je, slovo. Pozvaću vas ja. Hvala puno drugo i obavesti me.